reality programu Zadruga desile su se neviđene stvari. Bilo je samo, kažu neki, pitanje momenta kada će Miljan Vraćević nasrnuti na Ivana Marinkovića i kada će se desiti neviđeni karambol. Ivan se žestoko svađao sa Mikijem i dok su imali tu naravno i konverzaciju i priču, Miljanu Vraćeviću pao je mrak na oči, pa je i nasrnuo na Ivana Marinkovića. Zadrugari su vidjeli da će doći do nekih svađa i turbulencije, pa su i naravno njih šestorica držali Miljana kako ne bi nasrnuo na Ivana Marinkovića, jer onolikog čovjeka teško je držati pod kontrolom, jedva i njima to pošlo za rukom. Mnogi se pitaju u tom momentu da je uhvatio Ivana Marinkovića šta bi se desilo, ali nećemo zamišljati. Jednostavno neviđeni sukob, neviđeni karambol dogodio se u popularnom reality programu Zadruga, a obezbeđenje je munjevito uletjelo, da ne bi, ne daj Bože, Miljan obrisao pod sa Ivanom Marinkovićem.